igrač, ja sam Branko Radon, ovo su argumenti. Večeras ćemo pričati na temu i posledica tek prošlih beogradskih izbora, znači koje su pouke, posledice i kako će to uticati na politički život Srbije, ali i na neke teme koje se tiču, da kažemo, Srbije, statusa Kosova, pregovora, nastavka pregovora u Briselu i, da kažemo, odnosa pre svega zapadnih država prema, u ovom momentu, prema Srbiji. Večeras mi je gost Zoran Vučević, advokat i čovjek koji je bivši predsjednik Skupštine grada, jel tako, Novog Sada, i dobar poznavalac, da kažemo, političkih tema i negde čovek sa velikim iskustvom. Sam pogrešio nešto? Ne, sada ne. Hvala lepo na pozivu, ali... Počinjemo sa pričom o beogradskim izborima. Imamo tu rezultat, pobedu Srpske napredne stranke i liste Aleksandar Vučić, gde se došlo do tog rezultata preko 45% i koji nije bio nešto ni predviđen ni očekivan. Uglavnom su agencije i oni koji su negde tipovali na tim izborima davali nešto čak niži procenat, znači 41-2, obično se tu negde kretalo oko 40%. Imamo koaliciju oko Đilasa koja je prošla kako je prošla, imamo Šapića i katastrofa, da kažem, za ove stranke koje nisu prošle, SPS je prošao cenzus, ali na jedvite jade, nekako je opstao, ali mnogo slabiji nego što je bio. I imamo nešto što je, nije bilo baš ni tako lako očekivati, da je u centru Beograda neka demokratska stranka na Vračaru, recimo, dobije 2%. Je li tako? To je ipak bilo, bez obzira što se nije očekivao dobar rezultat demokratske stranke, ipak 2% je ispod svakog nivoa. I to je negde, ih je stigla neka kazna za sve ono što se dešavalo i do 2012. u smislu vlasti koje su imali i ono što su radili ili što nisu radili, sve dođe kad tad na naplatu, je li tako? I taj nivo i korupcije, i neodgovornosti, i potezi oko, da kažem, odgovornost demokratske stranke za prebacivanja pregovora iz Ujedinjenih nacija na nivo Brisela, gde se zapravo ispustila mogućnost da Srbija značajnije utiče ili mogućnost da čak blokira pregovarački proces ukoliko on ide u lošem pravcu po nas. Znači, oni su posle 2012. demokratska stranka imala nekoliko tih, da kažemo, raspada ili smena predsednika, da su eto na kraju došli na ta 2%. Mislim, ne bi ja da se bavim ovde demokratskom strankom, ali govorimo o tom nekom primeru, ilustrativnom primeru, kako prolazite ako vodite takvu politiku kako je vodila demokratska stranka. Znači, koje su pouke po vama, da kažemo, osim rezultata koji su poznati, koje su pouke beogradskih izbora koji su prošli nedavno? Analizom beogradskih izbora može se osnovno zaključiti da se na političkoj sceni Beograda, a inače i Srbije, umnožilo mnogo lidera. To umnožavanje lidera koji za sebe nisu imali ozbiljne političke strukture, niti su to bile ozbiljne političke stranke, one su dovele do toga da međusobno nisu mogle da naprave bilo kakvu koaliciju, a tu koaliciju nisu mogle da naprave jer oni nemaju politiku. Oni su ušli u izbore bez politike ako bi isključili da je njihova jedina politika bila jedno nepristojno ponašanje prema predsjedniku Vučiću. To ne možemo da prihvatimo kao politiku, a to ni narod nije prihvatio kao politiku i oni bez i bez postojanja jedne političke ideje i političkog programa u izborima nisu mogli da očekuju osnovano da dobiju bilo koji broj glasova. Demokratska stranka je tu najviše stradala jer je ona bila u situaciji da
razgradi to opoziciono jezgro i nije bila u stanju da ih okupi oko sebe jer su se stalno svi borili za liderstvo. U Demokratskoj stranci je od njenog formiranja promenjeno 7 predsednika. Da, to, da. To je jedna ogromna fluktuacija predsjednika gde je pokazalo da je jedna velika nestabilnost i samog rukovodećeg tema. A od 2012. skoro svake godine su menjali skoro prilike. Svake, četiri lidera, Tadić, pa Đilas, pa Pajtić, pa na kraju Šutanovac. I nekorektno su se ponašali prema državi Srbiji. Nisu poštovali njen suverenitet. Nisu ga čuvali, a to se naročito videlo prema tome kako su se odnosili u odnosu na rezoluciju koju su unapred dogovorili sa Kinom i Rusijom, pa su od nje odustali. To je bilo 2010. Ali to su sve posledice, narod sve to pamti. Oni su u velikoj zabludi ako misli da je narod toliko zaboravan da ne zna šta je po narodi, po državu i po suverenitetu ove države bilo štetno. A to je bilo jako štetno, kao i što je izmeštanje rešavanja kosovskog pitanja u Brisel, što znači indirektno napuštanje iz Ujedinjenih nacija od Saveta bezbednosti, što znači da je to indirektno napuštanje rezolucije 1244 i da je to praktično samovoljno dovođenje u jednu lošu političku i svaku drugu poziciju, i vojnu, i političku, i tako dalje. Nije se nikad insistiralo na rezoluciji, nije se poštovala rezolucija ni u onome da međunarodne snage budu tamo, a da ne spomenemo da smo morali insistirati na onih naših 1000 vojnika ili policajaca koji su trebali, nikad nije ni spomenuto, tako da je tu bila jedna kapitulantska politika koju narod nije mogao da zaboravi, plus toga ekonomski rezultati su bili katastrofalni, to nezaposlenost. Da. Tranzicija u kojoj su većina kompanija koje su išle na privatizaciju završile kao, da kažemo, negde na... Propale su firme koje su prošle tranziciju. A oni su se branili u definiciji tranzicije na vrlo pokvaren način. Oni su tvrdili da tranzicija traje sve do ulaska u Evropsku uniju. Znači da je to jedan period koji uopšte nije odrediv. Da, da. To nije odrediv. A u tom periodu oni mogu da rade sve što su radili i radili bi i dalje da nije došlo do promene vlasti u njenoj strukturi, u njenoj bitnosti, u njenoj politici, u njenoj snazi. Oni bi i dalje to radili u toj teoriji da je tranzicija sve do ulaska u Evropsku uniju. Tako da je to jedna politika koja u stvari nije bila definisana do kraja. To se nije znalo šta to znači. Šta to znači da tranzicija traje? Pa nije oročeno. Naravno, naravno. Znači, bilo je tu, da kažemo, oko te tranzicije različitih polemika, ali negde konsenzus sada ljudi koji, da kažemo, i ovo objektivno to sagledavaju, ne samo ekonomista, već i svi oni koji se bave time, je da je to jedna katastrofa, da kažem, pljačkaška privatizacija koja je zapravo od naših nekih nacionalnih resursa, od kompanija koje su imali, od neke od njih su imali svetski renome, zapravo doveli su do prosečnog štapa kada privredu i posle se, da kažem, i neodgovornom tom budžetskom politikom, pare koje nisu zarađene su se trošile, tako da je došlo do velike rupe u budžetu koje je posle morala da se pegla kroz fiskalnu konsolidaciju. Znači, zbog nekih izbora su, ne znam, povećavane neke plate i penzije da bi se došlo do toga da mi na kraju moramo da se zadužujemo da bi održavali taj postojeći budžet i to je stanje bilo neodrživo. Vrlo teško bilo izvući se iz te začaranog kruga. Da, prvi ozbiljan napad na privredu Srbije je bio kada su sve srpske banke dovedene u postupak stečaja, koji nikada još nije ni okončan, i kada je na ulici ostalo istog dana 5000 bankarskih službenika njihovom politikom. Znači, taj udar na bankarski sistem... To je prvi udar, da. To je prvi i po meni najozbiljniji udar koji ni dan danas teško može da se prevaziđe s obzirom na strukturu bankarskog sistema u Srbiji. Da, i tu smo izgubili, da kažem, finansijski suverenitet. Izgubili smo svoj bankarski sektor, došli su strane banke,
i preuzeli su bankarsko tržište i onda su udarali kamate kakve su hteli, jer tu se stvori jedan neka vrsta oligopola. Dogovori se nekoliko ključnih banaka, dignu kredite i na taj način je bio nemogućen razvoj, da kažemo, privrede, bilo kakav, jer imate previše visoke kamate, vi jednostavno ne možete, nema tog biznisa koji može da izdrži taj nivo kamata. Ono što je najstrašnije u celoj toj situaciji, za taj napad na bankarski sistem i na dovođenje svih tih banaka u stečajni postupak koji traje i gde su u toku stečajnog postupka njihovi poslovni prostori izdavani i tako dalje, i tu se nameštalo, tu su se neki dosta dobro snašli, niko ni politički, sem izbora, to jeste politička kazna, izbori su politička kazna, ali krivično niko nije odgovarao za takav jedan ozbiljan udar na državni sistem koji je poremetio privredu Srbije, koja inače nije bila u nekom dobrom stanju, zbog svega što smo pretrpeli pre toga, od sankcija i tako dalje, bombardovanja, da ne govorimo to sada. Znači, stanje je bilo teško i na to teško stanje je onda stavljen jedan glogol kolac koji je u bankarski sistem upropastio načisto. Da, ja recimo sam nekim sticajem okolnosti razgovaram s jednim našim bankarom, Amerikancem zapravo, Srbinom koji je Amerikanac, to je rođen u Americi. On je hteo da osnuje banku u Beogradu, da kažemo, koje bi finansirali Srbi iz Amerike, da kažemo, novac američkih Srba. Prvo su mu obećali, išao je naravno tada kod Labusa i Dinkića, prvo su mu obećali da će to biti realizovano i onda jednom je to bilo blokirano. I kad sam ga pitao zbog čega, šta je bilo, pa rečeno mu je da ne može ni jedna srpska banka da bude u Srbiji. Čak i ta banka američkih građana, to su pre svega američki građani, ali opet srpskog porekla, znači, rečeno im je, kaže, u Srbiji ne može da bude nijedna srpska banka. Pa ne, oni su rušenjem bankarskog sistema Srbije u stvari otvorili vrata i tržište za sve, da ne kažem, svetske banke, ali za evropske banke, koje su to ofanzivno iskoristile i to vrlo uspešno. To je bila jedna velika ofanziva i na stanovništvo i na preostali deo privrede. I oni znaju zašto su došli. I oni ne napuštaju ovo bankarsko tržište jer sigurno imaju pozitivne rezultate. To je očigledno, ali niko nije mogao da kaže zašto one banke koje smo mi imali, koje su u dobroj meri kreditirale tadašnju privredu, su se pokazale u jednom trenutku nesposobne, čak ni da se one na neki način osnaže državnim kapitalom. Pa šta je Amerika radila kad su banke došle u problem? Naravno. Šta je radila? Koliko su milijardi dolara ugurali u te banke? A mi nismo mogli, jer i oni nisu hteli to, koji su bili na vlasti, oni nisu hteli da strane banke uđu na jedan očišćen prostor i gde moraju da gurnu građane, jer mi smo svi gurnuti u zagrljaj tih banaka i mi ne možemo da izađemo iz zagrljaja tih banaka. I građane i privreda. I privreda. I naravno, i taj zagrljaj je vrlo čvrst. Mi ne možemo da izađemo i teško je sada očekivati da će se formirati neka srpska banka, bilo u kom obliku, da li da bude u poslovnom sistemu sa građanima ili u poslovnom sistemu sa privredom, to je veoma teško sad očekivati, jer bi za to trebalo imati poseban kapital koji bi trebalo uložiti kao početni bankarski kapital i formirati banku koja bi morala da se bori u konkurenciji sa ovim bankama stranim koje su se dobro situirale i koje su plasirale svoj kapital i koje imaju tu već korene koje su prilično duboki. I već od 2000. do danas su stvarili enormno velike profite. Tako je. I na neki način i kontrolu nad privredom. Apsolutno. Znači, mnoge kompanije su palile njima u ruke ili nisu mogli da vraćaju kredite. A ono što meni tu, da kažemo... I stalno zanavljanje kredita.
Da, što da. Je, te naše neke kompanije privredne, jel, ni ne mogu da izađe iz kreditnog odnosa. One yes. dođu u neku... Da, dužničko, one su samo zamenjuju te kredite ili rokovima, ili iznosima, ili i kamatom i rokovima i iznosima. Sve, da, mislim, da. Sve jedno je, mogu i... Neka vrsta dužničkog ropstva, da kažem, kod mnogih kompanija. Kod mnogih, da, ali u koje su same ušle, mislim. Ali sad što je tu još zanimljiva stvar? Ako vi... počistite svoj domaći bankarski sektor koji je ipak bio osetljiv na pitanja recimo privredne, domaće podrške privrede, gde je imao neke mehanizme da možda da bolje uslove novim investicijama, domaćim investicijama, vi zapravo izgubite tu razvojnu funkciju banaka. Šta se desilo? Oni su uglavnom finansirali ili potrošačke kredite ili to rekao kažemo, tekuće finansiranje i servisiranje dugova privrede, a nisu finansirali investicije ali, i razvoj. Ali na tu temu možemo odmah da se nadovežemo i sa MMF-om. Jer MMF je samo tražio fiskalnu konsolidaciju, yes. ali nikakvu investicijonu politiku nije vodio. Mi smo, ne dovodimo u pitanje sada da to nama nije pomoglo, da se mi nismo stabilizovali i tako dalje. To ne dovodimo u pitanje. Ali u programu MMF-a nema investicijonih politike u smislu bankarskog sistema i toga. Toga nema. Nego samo ova kontrola fiskalnog poslovanja, održavanje budžetskih rezervi, održavanje budžeta na nivou koji u stvari treba da bude vezan za bruto društveni proizvod, što je najprostije rešenje. U principu njima treba zemlja koja otplaćuje dugove postojeće, a ne treba im zemlja koja se razvija, i to nema interesa. Oni zapravo žele tržište, bankarsko i svako drugo, da kontrolišu, da imaju, ne znam, recimo, jeftiniju radnu snagu, i sirovine. I da imaju sigurnost u naplati onoga što je uloženo. Jeste. E, to je njima bitno. Misli se na novčani kapital. Da. I tako da tu teško da imate tu funkciju razvoja, jer tu jednostavno njima nije u interesu. Nije u interesu, nije, se, da, ne bave se. Da. E, sad, i ni u jednoj državi se gde se oni ali šta je bilo bitno? 5. oktobra se država povuka iz te razvojne sfere. Znači, negde država normalno, bez obzira kakva je bila socijalistička, postsocijalistička, kapitalistička država poput Japana, učestvuje aktivno u razvoju, podržava domaći biznes, podržava neke nove tehnologije, podržava inovacije. Negde je odluka donešena 5. oktobra u tim, podstaknuta tim MMF-ovskim strukturama, da se država povlači iz razvoja i ostavlja negde privredu na ledini. Ne samo... Koja je već inače bila u jako teškoj, što bi u nekom sportskom rečniku bila grogirana. Ona je kao bokser bila grogirana i njoj je trebalo brzo pružiti pomoć i trebalo je osnažiti, a to se izmaklo i ostavilo se da ona tavori sa ovim sistemom kao što su postupci koji dugo traju, reorganizacija, restrukturiranje i tako dalje i tako dalje, da mi ne znamo šta sa tim društvenim kapitalom da uradimo. Tu je negde simbol te, da kažemo, post petooktobarske gluposti i samoubilačke ekonomske politike je izjava nekog, recimo, poput profesora Labusa, koji je rekao, pa zašto bi mi nešto od toga proizvodili kad je to jeftinije uvesti iz Kine? Po toj logici ne trebamo ništa da proizvodimo, ali što god, da kažemo, postoji ovde negde može od nekog jeftinije. Jeste. Zašto bismo mi to proizvodili, da možemo jeftinije uvoziti? Sad sam čuo tu vašu rečenicu, ali ja ne mogu da njih definišem kao glupost. I ja, kod svih tih poslova koji su oni radili i koji su ugrozili našu privredu, nalazim zlonamernost. Da. Oni su zlonamerni. To nisu glupi ljudi, to nisu ljudi koji su neobrazovani. Oni ne mogu da se brane ni da vade se svoju nestručnost ili onda nisu trebali da prihvate to. Oni su to zlonamerno radili i radili su. Oni su bili u stvari agenti tuđe kapitala. Naravno. Tuđe kapitala su. Oni su bili agenti tuđe i koji su kroz to oživeli. Oni i danas se tu i tamo pojavljuju. Vidim i na ovim forumima. Da, oni se ponovo pojavljuju. Oni su oživeli. Kao eksperti. Da, kao eksperti. To su ti zlatna deca tog sistema koja stalno žive i koja
obnavljaju svoje veze i drže veze i sa spolja, sa zapada. Naravno. Još čak predstavljaju se kao, da kažemo, ugledni građani, uticajni ljudi koji imaju neke renome i neko ime, bez ikakve, da kažemo, posledice. Ostali su bez ikakve posledice, odnosno na ono što su... Ja mislim da je najveći promašaj bio što oni nisu krivično odgovarali za te posledice i da su morali da završe na optuženičkoj klupi. Ja ne kažem kako su oni trebali da budu osuđeni, ali su morali da odgovaraju. Oni nisu ni odgovarali. Pokrenu se krivični postupci za mnogo sitnije stvari i danas i pre. I mnogo se lakše ljudi zatvore za neke, ja ne kažem, neću da kažem da sad kad neko nešto drugo uradi, pa da je to malo društveno opasno i tako dalje. Ali pitanje je da li je to bilo moguće, zbog čega? Evo, ja sam pričao sa čovekom koji je bio... A to je zastarelo. Ne samo to. Nije to zastarelo. Vi ste tu ipak ekspert, stručan kao čovjek koji je čitav život, da kažemo, bio u advokaturi, ali jedno je zanimljivo tu pitanje. Ja sam pričao sa čovekom koji je vodio agenciju za privatizaciju i pitao sam ga upravo to, ko može da bude procesuiran. On mi je ovako, među nama, govoreći, rekao, pa, znaš kako, čitav zakon je bio namešten tako... Da su oni radili u skladu sa zakonom. I oni su radili sve u skladu sa zakonom. I vi ne možete njih da osudite kad je on uradio sve, ali zakon je bio namešten tako da je omogućavao tu, da kažemo, pljačku i lošu privatizaciju. Tako da, kaže, ne možete vi tu ništa, vrlo teško... naći tu dokaze, a kažem, oni su u najvećem broju slučajeva poštovali zakon, procedure, tendere, sve. I u tom nameštenom zakonu, i sa rešenjima koje je zakon nudio njima u korist, oni su i pored toga pravili određene greške. Da, to. Tako da, nema idealnog krivičnog dela i idealnog izvršioca krivičnog dela, a naročito ne u privredi. I nije tačno da se nije mogla naći bilo koja odgovornost u bilo kojoj meri. Oni govori u globalu, u najvećem broju slučaja. U kojoj meri. S druge strane, oni su kao ljudi koji su vodili privredu, morali da ukažu da zakoni koji su doneti nisu u sadržinskom smislu dobri za državu Srbiju i da treba da se noveliraju ili da se u potpunosti izbace iz pravnog prometa. Oni su prećutkivali to, a znali su čemu to vodi. Da, svakako. Ali tu i postoji, valjda, i ta moralna odgovornost. Da, ali... Pa koja je umrla kod njih. Da. Ta moralna odgovornost. Jer oni kao stručnjaci su trebali da ukažu Skupštini zakone koje smo doneli imaju određene nedostatke koje nas vode u takvu i takvu situaciju. Ali znate što oni kažu na takvu konstataciju s kojom se potpuno slažem? Kažu otprilike ovako, da... Privatizacija je bila loša, puna katastrofalnih slučajeva, puna i korupcije, i svega, ali, kaže, mi nešto bolje nismo ovdje smislimo. Nisu, ali oni su počeli sa... Privatizacija je bila potrebna. Ali da vas podsjetim... A da, potrebna, ali ne tako. Ali da vas podsjetim sa vaučerima. Pa šta je bilo sa vaučerima? Kako je to bio mamac za sirote, ljude i radnike koji su uposleni? Dobili su vaučere sa kojima nisu znali šta da rade. Oni su imali crni kapital, pokupovali su sve te vaučere i na taj način su postali vlasnici fabrika. Sa malim kapitalom. I još i senke, kapital i senke i postali su... To je isto bio jedan udar na privredni sistem države i na stabilnost privrede. Od čega se verovatno dobar deo privrede neće ikada i uporaviti. Mislim, koji je stabilno sahranjen je tu u nekom vremenu koji je za nas. Ali i to su znali i ta vaučerizacija da neće dovesti do dobroga. A oni su smislili. Znači, ne može se stalno proizvoditi problem i pokrivati se sa nekim kvazi propisima, a raditi na štetu sopstvene države, a biti na položaju i voditi tu državu, a vodite tu državu u propast. Vodite tu državu u propast. I nikada niste signalizirali, ni jednom niste rekli ovo nije dobro, ovo ne treba da radimo, ovaj zakon treba da menjamo, treba da donesemo hitnu uredbu kojom ćemo nešto rešiti. To nikada niste rekli. Da. To nikada niste rekli. I zato treba da odgovarate. I zato treba da nestanete sa političke scene.
Pa evo vidimo, demokratska stranka je tu negde. Ali demokratska stranka je nasledila sudbinu iz demokratske stranke iz kraja Jugoslavije, Davidović i Grol. Isto su tako prošli. Da. Ali ja lično mislim, možda je grubo rečeno, na ovim izborima ili na bilo kojim je bilo pitanje ili će opstati demokratska stranka kao stranka ili će opstati Srbija. Nema drugog izbora. I Srbija se opredelila, narod se opredelio za Srbiju. I oni su zato došli u tu situaciju u kojoj su došli. Tu nema nikakve dileme i nema nikakve mogućnosti za neke kombinacije. Da, rezultati beogradskih izbora govore o tome da Srbija za sad nema ozbiljnu opoziciju, da to neko pokušaj nekog udruživanja oko Đilasa i da se on predstavi, znači neki funkcioneri bivše demokratske stranke, da se izvuku iz demokratske stranke i da nekako su odgovorili za ono sve loše što se dešavalo u 2012. prebace na taj brend DS-a, a da su oni sad čisti i bez balasta. Tu je Jeremić, Đilas, Dušan Janković sa njima u koaliciji, ali generalno je situacija da oni žele da se prepakuju i da se predstave kao neko, i naravno recimo neko kao Šapić, da oni zapravo nisu političari ili da su novi, da zapravo oni nemaju mnogo veze s onom demokratskom strankom. Ali imaju oni i druge nedostatke, kritikujući stalno politiku Srpske napredne stranke i Vučića, koji ima i stranka i uopšte politika Srbije ima podršku, ajde da ja budem objektivan, pa da kažem, makar i formalnu sa Zapada, iz Evropske unije. Napadom na takvu politiku, oni napadaju indirektno i Evropsku uniju. Oni napadaju indirektno i Evropsku uniju, jer ako Evropska unija podržava, opet napominjem, makar i sa formalne strane, ovu politiku koja se sada vodi u državi Srbiji, oni onda napadaju. I to njima niko neće da kaže. Neće, da. Njima treba to reći. Vi sada ste u poziciji da napadate i Evropsku uniju, jer vi ne prihvatate ocene Evropske unije koja kaže da ova politika koja se sada vodi u Srbiji je jedna konstruktivna politika. Da, da. I u odnosu na region, i u odnosu na Evropu, i u odnosu na svet, i u odnosu uopšte prema Ujedinjenim nacijama i svuda gde god se naši političari pojavljuju, ova garnitura može da se prihvati kao jedna ozbiljna politička garnitura koja radi jedan ozbiljen posao. U oteženim uslovima, sa rezultatima koji nisu uvek zadovoljavajući, jer ne mogu da dobace, ali ne zbog sopstvene nesposobnosti, ne zbog izdaje, ne zbog zlonamernosti, nego zbog oteženih političkih okolnosti koje su sada trenutno u svetu. 6 meseci Nemačka nije mogla formira vladu. Naravno. Jel to neko zna? Zna. Pa znači, nije lako ni u Nemačkoj formirati vladu. O Trumpu da ne govorimo šta je. Jedina stabilna, jedine dve velike države stabilne su, to su Kina i Rusija. Kina koja je rešila na kongresu svoje pitanje vodstva i Rusija koja je sad rešila pitanje svog predsednika. A ovo je sve ostalo pod nekim, evo, Sarkozi je danas priveden zbog nekih malverzacija. Zbog finansiranja od strane Gaddafija pre 10 godina. Koja bio je glavni zagovornik da se ta država razbije. A posle bio je egzekutor, jer učestvo u egzekuciji nad Gaddafijem i nad Libijom. I eto, opet stigla je neka kazna, neka karma, nešto postoji. Mislim da je, i on će se braniti da je radio po zakonima francuske. I možda u interesu francuske. U interesu, da. Kažemo, tu sad, da kažemo opet da svratimo poentu beogradskih izbora, pokazalo se da je vladajuća koalicija išla sa jednom jasnom pričom, išla je sa jednom stabilnom politikom stabilnosti i imala je jednu, kažemo, u percepciji građana, ljudi su shvatili da je to jedna ozbiljnija priča, mnogo ozbiljnija nego što je opozicija koja je međusobno podeljena, zavađena, posvađena, nezrela, delo je nezrelo. Kad smo videli ona prepucavanja Pajtića, Šutanovca, Đilasa, ko je uništio demokratsku stranku, ko je opljačkao preispolje Đilasa. Čak se i sami sebe pljačkao. Da, da. Da je on njima davo, spašao demokratsku stranku tako što je mi dao kredit sa 17% kamate. Ali opozicijone ili
kvazi opozicione stranke moraju da shvate da istorijski uslovi u kojima oni sada funkcionišu nisu pogodni da bi oni formirali opozicionu politiku. Ono što je njihova nekad bila politika, ona je sada realizovana. Oni nemaju alternativu za tu politiku. I oni mjesto da se sada skrajnu i da ćute i čekaju neki istorijski trenutak koji bi se eventualno mogao pojaviti u političkom i ekonomskom smislu, pa da se onda pojave sa nekim novim programima i idejama, oni pokušavaju da grade nešto na praznom prostoru bez ikakve i ekonomske i pravne osnove. Da, svakako. Sad ćemo napraviti malu pauzu, pogledat ćemo blok reklama. Zaradite 4000 dinara, osigurajte svoje motorno vozilo u sajamske popuste i dobit ćete poklon kartice za gorivo u vrednosti do 4000 dinara. Od 19. marta do 30. aprila popust na osiguranje, a od 19. marta do 13. aprila osvojite voucher za gorivo. Zalihe su ograničene, vaš pouzdani prijatelj Dunav Osiguranje. Vraćamo se u studio, nastavljamo razgovor. Kada ste rekli da je Srbija opterećena velikim problemima u spoljnoj politici, velikim pritiscima koje dolaze pre svega sa Zapada u vezi rešavanja pitanja Kosova, imamo vrlo, da kažemo, zbunjujuće ili zabrinjavajuće izjave koje dolaze od američkih diplomata, NATO generala, norveškog ambasadora. Imali smo američku diplomatu u Beogradu koji kaže da smo trebali, Vesa Mičela koji je rekao da smo trebali mi negde, da Srbija ne treba da sprečava Kosovo da napravi, da formira vojsku. Pa imamo izjave, recimo, poput norveškog ambasadora da Srbija treba da prihvati secesiju i nezavisno Kosovo, pa izjave ljudi iz NATO-a da je Srbija zapravo problem ili da uticaj Rusije. Ako ćemo uzeti tačno precizno, nije rečeno tu još bilo da je Srbija glavni problem u Evropi, nego uticaj Rusije na Balkanu, a pre svega na Srbiju. Skaparoti je rekao, on je rekao direktno da je problem Srbija i srpski narod. Da, ali jeste, ali u kontekstu ruskog uticaja. Ali je to definisao, znači stavio je na optuženičku klupu i Srbiju kao državu i srpski narod. Da, znači, objedinio je to da je to kao jedna celina koja je tu remetilački faktor i koji oni izvode praktično na javni sud, jer vi ste ti koji to ometate i koji nas onemogućavate. Ali uvek se treba setiti Bećkovića kad se govori o NATO, on je lepo rekao, ja to nikad neću zaboraviti, zvati Srbiju u NATO je isto kao zvati Jevreje na letovanje u Auschwitz. To niko lepše nije rekao od Matije Bećkovića. To je jedna rečenica koju Srbi treba stalno da imaju u glavi i o kojoj treba stalno da se razmišlja. Da, i onda deluje malo čudno izjave nekih američkih diplomata, da oni ne razumeju zašto Srbi ne vole NATO, a zašto imaju pozitivan odnos prema Rusiji, kao da su nas Rusi bombardovali. Mislim, to čuđenje malo onako deluje. Čuđenje ispred, ne. Oni su prepotentni. Oni hoće da kažu baš da vi to morate i da zaboravite. Da, to je već dosta vremena prošlo. Onda je sad ove afere sa trovanjem. Pa oni su licencirali gas i trovanje. Njihova je licenca i Irak. Oni su izmislili to. I napravili su dar mare u svetu, uništili jedan narod, jednu državu i još niz drugih država, da bi Blair posle nekoliko godina rekao, jeste, tačno, nismo imali dobre podatke, nisu imali taj gas. A oni su dali te podatke, znači Britanske obavještajne službe i Blair su dali to Amerikancima, to bio povod za bombardovanje,
Posle su se Amerikanci pravili da oni ništa nisu... Dovedeni su u zabludu. A Englezi kažu mi smo pogrešili, a te države više nema. Irak više ne postoji. I ta licenca i taj patent se sad ponavlja i na fizičkim licima. To je njihov monopol s kojim oni raspolažu. Oni će na kraju reći nisu, evo, sad ovaj jedan je umro prirodno u stanu, ovo ne znaju šta će, neće da daju podatke na, mislim, odnosno da se može izvršiti analiza, je li tako? Nego je to sve verbalno optuživanje i stvara se jedna velika nervoza u svetu. Ali pod jedan, znači, kogod se bavi, koji izučavao, ne znam, teoretski, čitao knjige na tu temu obaveštenog rada, besmisleno pomisliti da neko, sad recimo Rusija, hoće da se osveti nekom koga je pustila, koja je pre 25 godina bio u službi, znači on više nije bitan. On što je imao da kaže, on je rekao odmah. Jeste, bio je u zatvoru i Rusi su ga pustili i sad posle toliko godina da oni imaju motiv. Oni ako su imali... I to čak da ga ubiju sa svojim bojnim motivom. Da. Tako, to je jako smešno. Ubili bi ga sa tuđim bojnim motivom, kad bi to hteli. Ali to im nije bila ni namera, niti potreba. Ali hoću da kažem, oni su imali štetu kad je on provalio službu, tada su nastradali... Ali to je bilo pre 25 godina. Tako je, i tada su nastradali određeni agenti koji su tamo živeli, radili, i ta je tačka završena i to više nema nikakvog efekta na toj... Nikakva nije bio pretnja već odavno ruskoj nekoj bezbednosti. Jer ako ste vi 25 godina van službe, vi ste jednostavno izgubili sve... I promenila se koncepcija. Naravno, i ljudi i sve. Promenila su se ljudi, promenila se način komunikacije. Pa službe su ozbiljne organizacije, to nije... Da, slično je bilo i sa ovim agentom, bivšim Litvinjenkom, pa i ta misteriozna smrt Berezovskog, tajkuna, prvog tajkuna Rusije, koji u momentu kad je umro, da kažemo, još ne razrešujemo da li je okolnost ubistvo, samoubistvo, on je pisao pisma Putinu da želi da se vrati, da umre u Rusiji. Znači, on jednostavno nije predstavio opasnost. Na kakvu opasnost? Za Rusiju. Ostoji bez novca koje je donuo tamo u Englesku. Jednostavno više nije bio potreban nikome. Imaju tamo sudske sporove velike. I zašto bi u tom momentu, ne znam, Putin pokretao neke egzekutore iz tajne službe, kad čovjek se nudi, moli za oprost i on će da se vrati, je li tako? To nema veze sa... Uopšte je besmisleno da dovoditi u vezu jednu takvu veliku i snažnu državu kao što je Rusija sa nekim fizikusom, sa nekim pojedincem, da taj pojedinac, bez obzira koje je sada imena, ne ponavljam, da je on faktor koji može da ugrozi državu Rusiju. To je jedna totalna besmislica i to je samo politički produkt da bi se moglo raditi ovo što se radi, da bi se mogla stvarati takva jedna nezdrava politička međunarodna atmosfera. Inače, objektivno ljudi koji znaju i koji nešto misli, pa ovo da pitamo bilo kog našeg čoveka koji ovde živi i bilo kojim poslom da se bavi, on bi rekao, ljudi, pa nemojte mi da smijem. Bilo kog advokata, bilo kog policajca, zemljoradnika, koji su malo, da kažemo, u toj bezbednostnoj strukturi. Zemljoradnik bi rekao, ajde, nemojte mi pričati, da sada jedno fizičko lice može da ugrozi ceo sistem u Rusiji ili u Americi ili u bilo kojoj drugoj. I to lice koje je već 25 godina van službe. Apsolutno. Van, da kažemo, uticaja nekog. Apsolutno, ali ta licenca sa bojnim otrovima i to, pa to se dešava i u Siriji, oni stalno manipulišu sa bojnim otrovima. Stalno manipulišu sa bojnim otrovima i to im se u nekim trenucima u toj međunarodnoj političkoj areni pokazalo kao dobro, jer privuče jedan deo javnosti. Da, delo je strašno. Delo je strašno, zastrašujuće delo je. Inače je to ozbiljna stvar, je li tako? Ali je uvek neproverena i kasnije se uvek demantuje. Da, da, ali već bude uglavnom kasno, već se proizvede određena šteta. To je imalo za posledicu da ta optužba da je Rusija umešana u pokušaj ubistva tog bivšeg obaveštajca ruskog je imala za posledicu da se negde Rusija ih homogenizovala i stala u svog predsednika i možda je povećala čak
negde izlaznost i procenat glasu koji Putin... I sankcije isto ekonomske su doprinele da se Rusija stabilizuje. Pre sve, Rusija sad ima... Ima sasvim drugi efekt. Rusija ima sad mogućnost da plasira 11 miliona tona pšenice na svetsko tržište. Ona koja je uvozila to. Evo, to je jedna od pozitivnih posledica tih sankcija. Zato što sankcije su pokrenule neke unutrašnje rezerve. Ali sankcije nisu svi razumeli na čega se one svode. One se svode uglavnom na neke bankarske poslove, gde je njima onemogućeno da, na primjer, dobiju neke kredite duže od, ne znam, 3 ili 6 meseci, sad da ja to rekao proizvoljno, da me neko ne bi kritikuo, ali nisu to sankcije u svim oblastima i nisu, jer ne seku ni oni svoju zelenu granu i oni prodaju tamo svoju robu i dalje idu tamo i nemačke automobili i drugi roba. Ali koliko sam geopolitički gledano, Amerikanci su natrali Evropljane, pre svega Nemce, da uvedu sankcije Rusiji i najveću štetu imala nemačka privreda, a ne Rusija. I sada ima. Neki čak koji malo gledaju to pozadinski, mislim da to nije bio udar toliko na Rusiju koliko da taj nemačko-ruski, rusko partnerstvo se poremeti politička ravnoteža. I pre svega na nemačku ekonomsku snagu koja dominira sad u Evropi, nekako to deluje kao udar na Nemačku pre svega, kojim trebalo nekako da se Nemačka oslabi i destabilizuje, jer je, da kažemo, na istoku ima najveće tržište, najveću perspektivu rasta. I nadamo se da neće Nemačko dovesti u situaciju koja je u istoriji prepoznatljiva. Jer je Nemačka bila gurnuta 2 puta u velike svetske probleme za račun drugih, a oni su se u Drugom svetskom ratu jako kasno uključili jedni i drugi. Da. Ono što mi je tu bitno, ta čitava kampanja protiv Rusije, koja sad vodi, gde je Engleska sad, da kažemo, vodi, predvodi, tako, negde je usmerena i protiv Trumpa, koji negde u svojoj agendi predizbornoj, postizbornoj, posle, da kažemo, stupanja na funkciju predsednika, naglašavao to da on želi nekakav normalan odnos sa Rusijom i neki dio, naravno, pre svega odnosu prema interesima Sjedinjenih Američkih Država, ali da on kaže, njegova priča bila do sada da on ne želi da se Rusija nešto maltretira, izoluje, jer on kaže, onda time Ruse guramo u naručje Kine, a mi treba da ih razdvojimo, da Rusima nešto ponudimo, imamo fair odnos prema Rusiji, jer Kina je naš glavni rival, ona je ekonomski džin koji raste, koji će za 20 godina bude jači od Amerike, i tu je negde podela unutar te neke američke, anglosaksonske, globalne ili globalističke elite, neki vide u Rusiji protivnika, a neki vide u Kini. Ovaj Trumpov krug, znači iza njega su i naftaši. Da li polaze sa pozicije privrede ili polaze sa pozicije vojne strategije i taktike? To je tu. Trumpov blok je privredni blok pre svega. Znači to je i proizvodnja, i energenti, i proizvodnja i oružja, da kažem. Proizvođači su uglavnom tu. Oni vide u Kini rivala. Jeste. Pa tam, mi smo i nekada kada smo imali veoma jaku vojsku i u onoj državi imali jednu grešku koja je bila ekonomske prirode, da ono što je vojska proizvodila nismo znali da prevedemo u civilni sektor, da se ti materijali i te proizvode robe koje su korisne za civile. Sada je to u svetu sasvim savladano i sada se i mnogi materijali iz te vojne industrije koriste i za civilne svrhe. Tako da to otvara prostor za nove privredne delatnosti, za nove mogućnosti. Naravno. Što mi, na primjer, u ono vreme, iako smo imali dobro razvijenu vojnu industriju, nismo sagledali tu mogućnost, ali i kratko je to trajalo, mislim, u istorijskom smislu, da bi se moglo rešiti. A nismo imali tu razvijenu privatno preduzetništvo koje je moglo, da kažem, da brzo reaguje na taj način da neke vojne, da kažemo, inovacije ili dostignuća prebacuje taj neki civilni sektor. Ali u nekim sektorima vojne industrije mi smo bili među vodećim u svetu, na primjer proizvodnje aviona.
Da. Mi smo tu bili među vodećim u svetu, mi smo imali svoje projektne biroje i svoje opitne rakete, centre. Rakete, brodove, avione, helikoptere. Mi nismo tada zaostajali mnogo za svetsku vojnu industriju. Nisamo to, ja znam da recimo, pošto dugo godina radio u naftnoj industriji Srbije, da kad je, ne znam, počelo da se buši nafta 1948. i 50. Pre svega ovde se počela bušiti u Jugoslaviji nafta, da je to radilo 5-6 država u svetu. Znači, to je bila jedna visoka tehnologija, kao i pravljenje aviona, pravljenje helikoptera. Mi smo tad bili u nekom vrhu, jer druge države to nije. Jedna arapska država nije sama bušila naftu. Nije. Mi smo, znači, sami bušili naftu. To se možda sad... I otkrivali nalazište. Evo, Kinezi su to savladali nedavno, pre 10-20 godina, da kažemo u nekom većem obimu, da sami samostalno vrše ta istraživanje, eksploataciju i mnoge države, za mnoge države. Danas to ne je nedostupno. To je ipak jedna sofisticirana tehnologija u kojoj učestvuju stručnjaci različitih struka. Da, tako da i to što se tiče vojne industrije, raketne industrije... Ono što je važno za Srbiju da sada treba reći, i to građani moraju da znaju, Srbija je na putu pobjede. Apsolutno, sad je Srbija na putu pobjeda. Pobeđivaće na svim frontovima Srbija, i u ekonomici, i u politici. Znači, zasnivate taj optimizam? Taj optimizam zasnivam na jednoj konstanti u politici. Na jednom stabilnom pristupu rešavanju problema. Bez oscilacija i, konačno sada u poslednje vreme, i sa velikom čvrstinom, što je mene oduševilo posebno. Ovo što je predsjednik Vučić sada nastupio i rekao, lažu me, to je ono što sam ja očekivao godinama da on kaže. I to je njima moralo jednom da se kaže. Lažu me i to je dobro što je rekao, a to je ono što sam i rekao na početku. Kakav je odnos prema našim prijateljima koji su prijatelji našim neprijateljima? To je jako... Jako teško razrešiti, ali o tome se vodi računa i taj Vučićev istup, jedan pravi, državnički, to nije sitni političar koji je rekao sad zbog glasova, nego je to rekao javno onima koji treba da čuju i koji su morali to da čuju. Vi mene lažete. 5 godina. To je dovoljno pola decenije. Da. Pola decenije. I ja mislim da je to narod primio, što kaže, k znanju, da je tu jedan čist, čvrst stav ispoljen. Mislim da i te pobjede na izborima su ojačale njegovu poziciju da on to može da kaže. Recimo, uzmimo od 2012. do 2014. imamo koalicionu vladu u kojoj Srpska napredna stranka ne može u tom momentu bez koalicionih partnera, tad URS koji posle izlazi i SPS, i pritom je premijer iz SPS-a, znači Ivica Dačić, i u tom momentu još nemamo tu vrstu političke stabilnosti i monolitnosti. Znači, od 2014. Se menja situacija velikom pobedom na izborima, to recimo omogućava, ono širi manevarski prostor, kada imate sigurnu situaciju, ne može da vas neko ruši, ne može neko da vas iznutra ruši vladu, jer onda je došao pritisak taman tad, 2014. da Srbija u vezi krize Ukrajine, rata u Ukrajini zapravo, uvede sankcije Rusiji. I sad, evo samo šta to znači, da je ranije bilo to, da se to desilo ranije, možda bi Srbija i uvela sankcije, zbog čega? Zato što nije postala jaka politička... Ne, da je ostala ona garnitura vlasti... Onda bi Dinkić, recimo, rušio tu vladu. Ne, onda, mislim, to nije ni sporno, da je ostala ta garnitura, oni bi među prvima uveli sankcije. I bi oni to uradili da bi napravili što veći razmak između Srbije i Rusije. Oni bi to imali cilj. I tu se vidi ta razlika. I sad, kako je vremeno jačala pozicija Vučića i Srpske napredne stranke, stvarao se veći prostor manevarski iz ove stavove o čemu vi govorite, da se može nešto, da kažemo, reći, što možda nije prijatno za njihove uši. Da, ali treba i setiti se da je naš patrijarh rekao jednom prilikom jednu lepu rečenicu. Vežimo naš mali čamac za jedan veliki brod.
Mi moramo malo da imamo vezu sa tim brodom, ne možemo mi se od Rusije tako odvojiti. Ili ne može biti cena da mi sve damo, i da damo i Kosovo, i da padne i Republika Srpska, i uopšte da mi imamo samo gubitke i najveći gubitak posle ova dva naša životna gubitka, da izgubimo i vezu sa Rusijom, mi smo onda ostavljeni na milost i nemilost onih koji i sada nemaju dobre namere prema nama. Jer da imaju dobre namere, ne bi tražili da mi odustanemo od dela naše teritorije, ne prihvatajući nijedan model organizacije funkcionisanja tog dela države. Da. Nijedan model. I sa nastojanjem da se preambula izbaci iz ustava. Da, to je veliki pritisak. Pritisak, ali najviše zbog toga što tamo u preambuli ima deo koji govori o suverenosti države. Znači da suverenost države, a suverenost počiva na narodu. Prema tome, taj deo njih najviše, više ih muči ta suverenost države, naročito u odnosu na međunarodni kapital. Jer je teorija da više male države ne mogu ni da imaju svoju suverenost. Da one u odnosu između velikih država i velikih korporacija da ne mogu da imaju suverenost. Znači, očuvati suverenost znači očuvati svoj prostor, svoj narod i živeti onako kako se živi na tom prostoru bez nametanja tuđih rešenja. E, to je jedan od razloga, a povod je samo Kosovo, ali sigurno ih najviše smeta ta suverenost koja se pominje u preambuli. Znaš, svakako, ali to nije baš lako u 21. veku u eri globalizacije i moći. Da, nikad nije bilo lako. Ali možda sad je naročito komplikovano. Mali narodi su pod ogromnim pritiskom i meni ih taj žrvan globalizacije. Ja mislim da ne treba prihvatiti tu odbranbenu taktiku, da sada nije lako, sada je teško. Ja mislim da su sve generacije koje su živale na ovom prostoru imali određenu težinu i ne zna se koja već. Pa Austrija je uvela sankcije Srbiji, pa je bio ultimatum, pa je došlo do svetskog rata, pa smo izbačeni bili iz naše države, pa smo morali kroz Solunski front da se vratimo. Pa mislim da ne... Pa genocid u Drugom svjetskom ratu. Pa genocid u Hrvatskoj 250.000 ljudi. Da, pa mislim, kad je bilo dobro, kad je bilo lako? Znači što nama. Nikada, nikada nije bilo. Znači što našem narodu. I nema mi potrebe da se izgovaramo da je teško. Onaj ko pokazuje čvrstinu, možemo i da se ugledamo malo na naše komšije Mađare. Jeste. Možemo malo da se ugledamo malo i na naše komšije. To je ta suverenistička politika. Da. Oterao je on i Soroša, oterao je i, mislim, gospodin Orban, kad kažem on, da ga ne bi uvredio, i vodi jednu politiku koja je u interesu mađarske nacije i njemu je najbliži mađarska košulja, pa sve onda ostalo. Da, da. Pa dokazuje se da i jedna mala država može da vodi i koja je i u Evropskoj uniji, ali koja ima samostalnu politiku. I svoj stav uvijek, koji je negde poseban i u skladu sa nekim nacionalnim interesima Mađarske pre svega. To je najvažnije. Naravno, ali negdje Orban se izgradio vremenom, znači nije on bio od početka takav, znači je bilo mu potrebno vreme i on ima vrlo jake linkove i veze i partnerske odnose u Vašingtonu, pre svega u Pentagonu, ima jake pozicije, pa savezništvo sa Izraelom, znači nije to baš bez osnova. Ima jaka leđa, kako se to kaže kod nas. I sa Vašingtonom ima na vojnoj osnovi. Da, na vojnoj. Čak i Mađari učestvuju u borbenim akcijama, ne u nekim izviđačkim i ne znam kakvim logističkim, sanitetskim i ostalim, nego u borbenim da učestvuju. Sigurno i to utiče. Ali je on to znao da materializuje. E, pa to. On je znao da materializuje. Znači, neko mora da zna da materializuje jedan određen istorijski trenutak. Da, Orban, Putin, Erdogan, to je neka sad, da kažemo, suverenistička politika i pokazuje se da je moguća i da ne treba pokleknuti. Da, znači, neki put mora se biti čvrst, a evo sad je, mislim, ta prilika i kod nas. Da, svakako.
Evo, već smo malo i prekoračili vreme. Hvala vam na gostovanju. Mislim da je brzo je prošlo. Brzo, da. Gledali ste argumente, gledajte na sledećeg utorka u 9 sati. Laku noć.